Poštovani gledalci, meni se pridružio gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Kako ste, gospodine Jovanoviću? Pa dobro, mada nas je sve potresla vest o ubistvu Olivera Ivanovića, tako da u tom smislu nisam dobro, ali u svakom ostalom smislu radimo, borimo se i kao i svaki put. Da, šta, prosto ne možemo da se ne osvrnemo na to što se jutros dogodilo. Kakve će to posljedice imati po građane Srbije? Indirektne. Pa vidite, Narodna stranka, Pokret slobodnih građana, Levica, gospodin Đilas će imati vanrednu konferenciju za štampu u 12.30, ako se ne varam. Tako da ćemo saopštiti neki naš stav, ali ono što je nesporno to je da se radi o velikoj tragediji, da se radi skoro van svake sumnje o političkom ubistvu i da se radi o prvom ubistvu nekoliko posljednjih godina opozicionog lidera. Tako da sve to su daleko od normalnih znakova političkog života, političke borbe. Ne želim da upirem prstom ni u koga, prerano je, a i telo gospodina Ivanovića se nije ni ohladilo, nije ni prikladno. Ali prosto ne mogu da ne ukažem da je sigurno jedan element koji je doveo ili do ubistva ili do mogućnosti da se desi ubistvo jednog od lidera opozicije, upravo jedna klima političkog nasilja koja vlada već dobro, ne samo severom Kosova, već se preliva i na Srbiju. Tako da prosto kada političke neistomišljenike kinjite, kada ih optužujete i njihove familije, konkretno suprugu predsjednika naše stranke, da organizuje šverc droge, kada se stalno, umjesto da govorite o sopstvenom programu, o dijalogu, obrušavate na njih i optužujete ih da su izdajnici, profiteri, kada dozvoljavate da se desi određena sprega kriminala i mafije sa državom, to prosto na dobro ne može da izađe. Tako da ako ovo nije posljednje upozorenje da se prekine sa emitovanjem poruka nasilja sa samog vrha države i da se vrati normalnost i dijalog u državu, onda ja ne znam gdje mi idemo. A gospodine Jovanoviću, volio bih da čujem vaš komentar na listu Aleksandra Vučića za beogradski izbor. Da, on je predstavio, što je isto interesantno, na javnom servisu listu SNS-a za izbore. Najava je bila da će govoriti o dolasku japanskog premijera. Međutim, on je govorio opet kao stranački lider, što je po meni i kršenje zakona koji reguliše rad javnog servisa i na nešto na što je trebalo i REM da reaguje, ali nema veze. I predstavio jednu listu gde ja mogu da izvučem glavni zaključak da se on stidi svojih ljudi. Zašto? Jer on govori da imamo najbolje gradonačelnika u novijoj istoriji i onda ga sakriva iza bivših sportista, lekara, balerina, umetnika. Ako je to najbolji gradonačelnik, zašto ne predvodi listu SNS? Uh-huh. On se stidi svojih ljudi, on se stidi Gorana Vesića. Jel ima razloga da ga se stidi? Pa pazite, ja da sam tog čoveka, gospodina Vesića, postavio na mesto gradskog menadžera, ja bih ga branio. Ja bih rekao jeste. Pa kako da branite nekoga ako nemate argumente? Ali onda ga skinete sa liste, onda kažete građani, izvinite, pogrešio sam. Uh-huh. Onda kažete, ili kažete, taj čovjek je sposoban, nema veze što su se dešavale malverzacije u budžetu, nema veze što nema razvoja grada, nema veze što je još 2012. se nudio Draganu Đilasu i nudio mu manifest za eventualno novu partiju ili preuzimanje Demokratske stranke od strane Dragana Đilasa i nazivao ga novim liderom, čovekom budućnosti, da bi posle 2-3 godine govorio da je on najgori mogući čovek i čovek koji upropastio grad. Ja da sam na mjestu aktuelnog predsjednika, ja bih rekao, čovjek je pričao svašta 2012. pokajao se, stojim iza njega. Također, drugi ključni ljudi SNS-a koji su danas u gradu ključni i ostaće u slučaju njihovog rezultata ključni, on ih ne spominje. Gde je Dejan Matić?
predsednik opštine Zemun. Zašto ne kaže aktuelni predsednik, ne stidim se što sam postavio bivšeg vozača da vodi opštinu Zemun, ja imam u njega poverenja, stavit ću ga na vrh liste da građani znaju ko su moji ključni ljudi. Irena Vujović, nema veze što je završila Megatrend, što nema ozbiljnog iskustva, ona meni sada vodi važnu gradsku opštinu i ona mi je važna za grad. Što je sakrio Srđana Kolarića? Sa Čukarice, što ne kaže, jeste, čovek je bio turistički vodič, ali ja imam poverenje u njega, građani Čukarice zaslužuju takvog čoveka, što ne kaže istinu građanima. Nego ispada da se on svojih ljudi stidi, pa stavlja neke ljude koji će jednokratno biti na listi SNS-a. Svi znamo da neće Branko Kockica da vodi Beograd, nego da će to biti u slučaju njihove pobede Goran Vesić. A Milorad Čavić? Milorad Čavić je desila se jedna gruba zloupotreba tog divnog sportistu i patriotu, je SNS zloupotrebio, pa je iscurilo u neke medije da će i on biti na listi. Gospodin Čavić je to brže bolje demantovao i rekao, moja jedina želja je da se nešto promeni u narednoj godini i najodlučnije demantujem da imam nikakve veze sa SNS-om. Tako da prosto ta lista pokazuje, zaista kad pogledamo, da se on stidi svojih ljudi. Ako se on stidi svojih ljudi, zar to nije najbolji dokaz da ima čega da se stidi? Da. Nažalost, to što se on stidi neće dovesti do boljeg upravljanja. Jer kao što sam rekao, neće sigurno Nebojša Ilić ili neće direktor, neće hirurg da vodi grad, a Goran Vesić da operiše u Tiršovoj. Zna se ko će šta raditi, s tim što je ljudi koji su mu ključni i koji će nastaviti da vode grad u slučaju njihove pobede, kažem, dobrano je sakrio, ali ja mislim da je to nepošteno prema biračima. I kao što sam rekao u prošloj emisiji, građani treba da budu svesni da glasanjem za listu SNS-a niti glasaju za Vučića, koji ne može da istovremeno bude i predsjednik države i da vodi opštinu Pećinci i da se razume u košarku i da vodi grad Beograd. To je prosto nemoguće. Tako da grad će voditi Vesić i Mali i ja mislim da je bilo pošteno da oni to kaže, pa ne građani kažu šta misle o njima i njihovom radu. Možemo li da kažemo šta Narodna stranka predlaže, evo da se osvrnemo recimo na zdravstvo? Imate li neki konkretan plan? Pa naravno, grad je jako loše vođen od 2013. godine, od kraja 2013. godine. Nema dovoljno investicija, ekonomska aktivnost zamire, cena državne i privatne imovine u gradu opada, nema trgovinske aktivnosti, tako da mi prosto vidimo da naša metropola stagnira, da građani sve gore žive i da prosto nema razvoja, da se vraćamo u prošlost. I zbog toga Narodna stranka je spremila u koordinaciji sa našim koalicionim partnerima jedan obiman plan za bukvalno svaku sferu u Beogradu, jer smatramo da ne postoji sfera gde dramatično poboljšanje ne može da se uvede. Tako da konkretno ste me pitali za zdravstvo, mi pre svega predlažemo da se ukine zabrana zapošljavanja lekara. U Beogradu nema dovoljno lekara. Ljudi čekaju u domovima zdravlja sa bolesnom decom satima. Zašto se ne bi jedna mala ispostava ili privatna ordinacija opšte prakse oformila u svakom bloku u Beogradu i bila pokrivena obaveznim zdravstvenim osiguranjem koji već uplaćujemo? Zašto ne bi uveli tu neku vrstu ili porodičnog lekara ili da u svakom bloku imamo jednu ordinaciju gde možemo da odemo i gde nas poznaje doktor, a ne da čekamo u domovima zdravlja gde plus nema dovoljno lekara. Takođe, zalažemo se da u svakoj školi bude jedan medicinski radnik, da naša deca uvek imaju kome da se obrate i u slučaju nekih incidenata, i u slučaju saveta u vezi zdravlja, i u smislu svega što im je bitno. Takođe, predlažemo da 4 kliničko-bolnička centra dežuraju sva 4 svaku noć. Nema razloga da samo 2 dežuraju. Tako da zaista imamo jedan važan set
predloga kako da se zdravstvo poboljša u Beogradu, tu je reforma službe hitne pomoći, ali pre svega bi predložili da se budžet lekarima koji rade u Beogradu, to su domovi zdravlja i ova četiri kliničko-bolnička centra, prebaci na Beograd. Tako da Beograd može da im daje ove nove zadatke, ali da im svog budžeta doda na platu, upravo zbog obima posla ovih novih aktivnosti, a i zato što je objektivno život u Beogradu najskuplji. Tako da oni rade više za naše građane i da imaju, recimo, bez problema 10% veće plate nego sada. Ja mislim da je to razuman predlog. Šta mislite, zašto do sada to nije urađeno? Ništa po tom pitanju. Eto, to je jedan konstruktivan, dobar predlog. Zašto se niko do sada toga nije dosetio? Nego imamo situaciju kakvu imamo, gde ste sami rekli potrebno jednu dramatičnu reformu. Pazite, sve je stvar političke volje. Ili imate jednu političku kliku koja gleda Beograd kao kravu muzaru, koja želi da proda ili ispod cene, ili ljudima od njihovog poverenja, bliskih njima, imovinu grada Beograda, ili žele da naprave neke velike dilove, možemo da pričamo kasnije o koncesiji za aerodrom ili o koncesiji za deponiju u Vinči, koji su na štetu Beograđana, ali oni dobijaju određene provizije i marketinški, samo marketinški efekat. Tako da grad može se vodi tako da pojedincima služi ili da služi Beograđanima. Mi želimo da, kad pođemo od toga da želimo da služimo Beograđanima, nije teško smisliti zaista 70-ak načina na koje možemo da bukvalno u prvim mesecima poboljšamo život Beograđana. I ne samo Beograđana, jer Beograd treba da bude, da radi u interesu čitave Srbije. Beograd danas u novembru se finansirao iz budžetske rezerve. Pazite, jedan Beograd najbogatiji ubedljivo grad u Srbiji. Zbog operativnih problema u poslovanju je morao da uzme iz budžetske rezerve 100 miliona dinara. Dok je nekada, konkretno i pod Draganom Đilasom, Beograd predlagao razvojne projekte, zajedničke projekte sa siromašnim opštinama u Srbiji i finansirao te projekte. Znači, Beograd treba da radi za Beograđane, ali i za čitavu Srbiju. Da bude jedna kapija preko koje čitava Srbija izvozi svoju robu u svet i od koje dobija neku vrstu podrške. Kako poboljšati bezbednost u Beogradu? Obzirom na to da nekada, davno, je Beograd bio jedan od tri najbezbednija grada u čitavoj Evropi. Jeste, nažalost. Nažalost, situacija se promenila. Izvinjam se ako sam prekinuo, ali to ste apsolutno u pravu. Beograd je nekad bio sinonim za bezbednost. Mogli ste da pustite decu da se vrate u gluvo doba noći, nekad i peške kući, da pešače i 10 kilometara do svoje kuće i da ste mirni. Međutim, ako imate, opet moram da se vratim i na koren problema, ako imate jednu vlast čiji je prvi zakon, a govorim nažalost o SNS-u, čiji je prvi zakon krajem 2012. zakon o amnestiji 2000 kriminalaca koji su automatski pušteni iz zatvora. Ako imate 2000 kriminalaca koji su mahom u većim gradovima kao što je Beograd, Niš i Novi Sad, vidimo rezultat toga. Ne možemo očekivati da oni otvaraju pekare. Ne možemo očekivati da se oni bave humanitarnim radom. Zna se čime se bave kriminalci i, nažalost, svedoci smo porasta nasilja, kriminalnih obračuna na ulicama većih gradova, pa i Beograda. Naša deca su, ja imam dve ćerke, naša deca su nebezbedna. Pored mafijaških i kriminalnih obračuna imamo porast vršnjačkog nasilja, imamo nasilje u školama. Tamara, šta mi predlažemo? Pre svega predlažemo slično nešto kao i u vezi zdravstva. Možda čak jedan korak dalje. Predlažemo da kao nekada policija u Beogradu postane gradska policija. I da se vrati pod ingerenciju grada Beograda. I da radi ono što je u interesu Beograđana. Prvo, da očisti Beograd od kriminala i mafijaša. Drugo, da vrati bezbednost na ulice i u škole. Zašto ne bi jedan policajac
dežurao u svakoj školi? Zašto ne bi oko svake škole imali jednu specijalnu zonu bezbednosti gde ne samo da postoji policajac u školi, već je vidljivo prisustvo pozornika u okolini škole? Zašto svaka škola ne bi imala video nadzor povezan sa gradskom policijom? Zapamtite gde ste stali, gospodine Jovanović. Moramo da uključimo gledalca. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Halo? Dobar dan, poštovanje. Jesam u programu? Jeste, izvolite. Halo? Čujemo vas, izvolite. Htela sam da se obratim i da kažem da je kampanja sa SNS-om već počela. Svako drugo veče na vrata vam dolazi neko. Ako se pobunite, oni odmah traže... Halo, dobar dan. Čujemo vas. Čujemo vas. Pričajte. Oni traže, ono pišu broj stana. Halo? Čujemo vas, dobro. Imate li neko pitanje? Otprilike znamo da se to dešava, niste jedini koji... Da, onda sam se ispraštovala drugo večer kad su došli. Ja kažem, može. Odmah pita, to ćete da glasate za Vučića. Ja kažem, nisam nijednoj stranci. Može, rekao, 50 evra i dva paketa. Jedan hrane, jedan ovoga. A što se tiče penzionera, samo ovo ću da kažem. Njih treba pozatvarati pre jedan dan, namamiti ih tamo one hale, pa da vidite koliko ćete dobiti ko glasova. A nisam ni već stran. I ne treba ih mnogo sažaljevati. Ja sam penzioner koja živi sa 15.000. Hvala vam što ste se javili. Ja bih da vi nastavite, pa ćemo onda... Pa evo, ja sam, da kažem, već rekao glavne stvari. Isto tako, ako vratimo policiju, odnosno policijsku upravu MUP-a koja je zadužena za Beograd pod ingerencije grada, sa ovim novim obavezama im možemo isto za 10% i povećati platu, jer za ne samo da su veći troškovi u Beogradu, već za povećan obim posla mogu biti i više plaćeni. Ali, Tamara, da je taj obim posla u interesu građana. Ovo što sam naveo, smatram da je u interesu građana. Zašto komunalna policija ne bi bila pod gradskom policijom? I to pod sekretarijatom za inspekcijske poslove. Šta će njima oružje, pendreci i mere represije? Oni treba da budu asistencija inspektorima, a da svi oni zajedno budu pod gradskom policijom Beograda. Neće sigurno niko iz Beograda da tuče svoje sugrađane koji nemaju kartu u prevozu ili koji prodaju lubenicu na kamionu i da zbog toga neki ljudi i preminu. Ne treba to da bude glavni posao ni gradske ni komunalne policije. Nažalost, sada je situacija upravo takva kako ste je opisali. Ako me pitate šta treba da bude posao, ako dozvoljavate, ako me pitate šta treba da bude posao između ostalog i komunalne policije, između ostalog, pogledajte, mi imamo negde između ostružnice i blokova. Poslednjih godina jedno divlje nasilje na Savskom nasipu, koje niče bez dozvola, gde se septičke jame koje se prave izlivaju u Savu i to sve stiže do građana Beograda i gde se građenjem nelegalnih objekata Savski nasip koji nas štiti od poplava, a i štiti vodoizvorišta i u Surčinu, ali i u Makišu, smanjio već sada za 2 metra. To treba da bude posao komunalne policije, a ne da tuku ljude koje prodaju lubenicu ili koji iz ovih ili onih razloga nemaju kartu u datom momentu. Gospodin Jovanović, evo da se osvrnemo samo i na komentar naše gledateljke koja je onako opisala trenutnu situaciju u Beogradu, da je kampanja počela, da već onako se ide od vrata do vrata, vrši eventualno neka provera ko će za koga glasati, pa ukoliko se ne izjasnite da ćete glasati za Aleksandra Vučića, eto, čuli smo šta se dešava. Popisuje se broj stana i tako dalje i tako dalje. Je li vas to čudi? Ne, to me ne čudi. To me ne čudi. To je jedna praksa koja traje već godinama i mi mislimo da takav jedan naopak sistem političkog terora i terora nad građanima
upravo u Beogradu imamo šansi da prekinemo. U Beogradu Narodna stranka je uspela da posle višemesečnih napora doprinese da se formira jedno jako opoziciono jezgro. Naš glavni partner je takođe bila jedna mlada, dokazana opoziciona organizacija Pokret slobodnih građana. U momentu kada se gospodin Dragan Đilas odlučio da se vrati u politiku, mi smo ga naravno pozdravili taj njegov angažman i rado smo sa njim napravili dodatni strateški savez i smatramo da će on biti ne samo najbolji gradonačelnik, već i neko, da budem do kraja iskren, ko jedini može da ugrozi SNS na ovim izborima u Beogradu. I pozivam opozicione glasače i simpatizere, ali i one koji su nezadovoljni, a nisu imali za koga da glasaju, jer nisu videli dovoljno jaku alternativu, da glasaju za ovu koaliciju, jer možemo da pobedimo i da kasnije sa ostalim partnerima iz opozicije napravimo vlast u Beogradu. A ako se to desi, sva ta piramida straha će pasti u čitavoj Srbiji. Ali ako mi dozvolite, vaša gledateljka je govorila i o penzionerima. Tako je. Mislim da je to jako važno. Vidite, u Beogradu ima oko 400.000 penzionera. Inače, prema penzionerima se ova vlast odnosi maćehinski. Prvo su 2014. doneli zakon kojima su navodno privremeno, a u stvari trajno smanjene penzije i smanjene su za 700.000 penzionera. Oko 200 miliona evra je oduzeto tim zakonom od penzionera. Oni ne žele niti nameravaju da taj zakon ikada povuku. Drugi je problem, možda još veći. Od 2014. penzije se ne usklađuju više sa inflacijom i sa kakvim takvim ekonomskim rastom. Pazite, od 2012. do danas inflacija, odnosno rast potrošačkih cena na malo, je bio 17,75%. Je poskupljenje osnovnog paketa koji je potreban za normalan život. A penzije ili su umanjene, ili su one koje su bile nešto manje vraćene na početni nivo. Ali čak i one koje su vraćene ove godine na početni nivo su realno manje, jer nije praćena inflacija od skoro 18%. Tako da i oni penzioneri kojima vlast objašnjava da su na nuli, zapravo za 17% imaju lošiji standard života. Tako da su penzioneri jedna široka grupa u našem društvu koja je najviše oštećena vladavinom SNS-a, a to se dodatno pogoršalo u Beogradu. Zašto? Rekao sam, u Beogradu ima 400.000 penzionera. Od toga 100.000 penzionera, Tamara, ima penziju manju od 20.000. I njima je grad isplaćivao jedan dodatak koji možemo zvati 13. plata ili jednokratna pomoć u iznosu od 20.000 dinara. I pazite, SNS je 2014. Vi pričate, izvinite, o vremenu kada je gospodin Đilas bio gradonačelnik. Jeste, gospodin Đilas je uveo meru da se najsiromašnijim penzionerima uvede 13. plata, odnosno dodatak 20.000 dinara. To su gospodin Vesić i Mali, koje sada mora aktualni predsjednik da krije na izbornoj listi, ukinuli još 2014. godine. I mi nameravamo u slučaju pobede da vratimo 20.000 dinara najugroženijim penzionerima, a da svim ostalim penzionerima vratimo što im je oteto i da im obećavamo da će se u buduće penzije usklađivati i sa inflacijom i sa ekonomskim rastom. Pomenuli ste, gospodine Jovanoviću, koncesiju za Vinču i za aerodrom. Ja bih voljela da se vratimo malo na tu priču i da prokomentarišemo. Rekli ste da je sve to jedan dobar vid
ili dobar, da li je dobar, ne znam, ali vid marketinga kojim se i tekako služi Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem. Pazite, koncesija u Vinči na način kakva je sklopljena od strane gospodina Vesića i Malog je štetna za Beograđane. I naš kandidat za gradonačelnika je najavio da ćemo mi tu koncesiju poništiti. Zašto je štetna? Prvo, prema ugovoru o koncesiji. Grad Beograd će svake godine koncesionaru garantovano uplaćivati 40 miliona evra. Znači, to je svake godine 40 miliona evra manje iz budžeta grada Beograda. Iako koncesionar ima sopstveni prihod iz koncesije iz dva izvora. Prvo, on tamo sortira ambalažni otpad i može da ga prodaje, to godišnje, Tamara, nije mali iznos. Oni samo od toga mogu da imaju prihode, prema mojoj računici, 7 ili 8 miliona evra godišnje. Takođe, prema koncesiji, tamo će se proizvoditi i nešto struje, koje je, međutim, Srbija dužna da otkupljuje po dva puta većoj ceni od međunarodne cene struje. Tako da je to drugi, po meni, neprikladan izvor prihoda za koncesionara. Plus onih 40 miliona iz budžeta svake godine. I naravno, kao i u slučaju aerodroma, ispregovarana je dodatna taksa za Beograđane, gde će Beograđani na sve ovo da plaćaju taksu za odvoženje smeća. A pazite, odvoženje smeća do Vinče već sada radi javno preduzeće Beogradsko. Tako da već sada se to radi, a mi ćemo plaćati na isti posao dodatnu taksu. I pritom naglašavam da smeće u Beogradu uopšte ne mora da se odnosi kroz centar grada do Vinče onim kamionima, jer to zaista košta. I benzin i utiče na zagušenost grada i na zagađenost. Beogradu je dovoljna jedna velika rečna barža od 1000 tona, gde će se bukvalno sav otpad iz grada na tu baržu ukrcavati. Kad se ona napuni, ona Dunavom dolazi do Vinče, čak može i do Kostolca, gde već može da se spaljuje uz neke dodatne investicije, i tako da se uradi bolji posao za mnogo manje novca i da se ne plaća iz budžeta grada, iz džepa građana, nešto što je pogrešno. Kako komentarišete? To je moja analiza koncesije u Vinči. Kada govorimo o aerodromu, kako komentarišete smenu direktora Agencije za kontrolu leta? Pa mislim da je o tome isto gospodin Đilas lepo rekao. Mi zapravo ne znamo elemente tog sporazuma. I ne znamo ni šta je sve dato u koncesiju, ni koji su sve aneksi, ni šta će biti finalna verzija ugovora. Ali ako mi dozvolite, ja bih da kažem šta su glavni problemi. Dobro. Jedan problem je ono o čemu je već pričano. A to je da ne znam zašto je aktuelni predsednik, doskorašnji premijer, računao koliko je aerodrom prihodovao od 2001. ili 2. godine. Pa to je moment kad smo imali napad na kule bliznakinje u Njujorku, kada je ceo aviosaobraćaj nekoliko godina bio u teškom regresu. Ajmo da pogledamo najrelevantniji podatak, a to je podatak iz 2017. godine. Iz 2017. godine prihod, i to, izvinite, profit, govorimo o profitu aerodroma, je bio 30 miliona. Tako da kad 30 miliona pomnožite sa 25 godina, dođete do cifre, ako se ne varam, 750 miliona. Ta cifra je višestruko, odnosno znatno veća od jednokratne isplate koju će koncesionar dati, 501 milion, ali i od kad se sabire sva ta godišnja naknada, opet se dolazi do iznosa koji je kraći od onoga što bi mi imali da upravljamo
aerodromom, a jasno da će prihodi samo rasti jer je aviosaobraćaj u velikoj ekspanziji svuda u svetu, zašto ne bi bio i u Srbiji. Međutim, nije to čak ni glavni problem. Postoje dva veća problema o kojima se manje priča i o njima ću reći ekskluzivno u ovoj emisiji. Prvo, dozvoljeno je koncesionaru da ostvaruje ekstra profit kroz taksu koju će naplaćivati na putnike u Beogradu. Znači, postoji neki moratorijum da se to, da kažem, politički poeni uberu na nove takse od 3 godine. Međutim, kada istekne 3 godine, građani Beograda i Srbije će na letove iz naše prestonice plaćati dodatnu taksu iz koje će se koncesionar namirivati i ostvarivati ekstra profit. Zašto kažem ekstra profit? Pa zato što njemu u interesu da za 25 godina ne samo isplati investiciju, već zaradi što više. A parametri za tu, da kažem, taksu nisu ugovoreni. Dobro. Aktuelni predsjednik je samo rekao hipotetički, pa neće valjda oni da uvode mnogo skupu taksu, jer bi to uticalo na promet na beogradskom aerodromu. Prvo, to nije tačno. Beogradski aerodrom je infrastrukturni monopol. Mm-hmm. Tako da su građani u velikoj meri prinuđeni, ako moraju da obiđu decu, idu na lečenje, završavaju poslove, idu preko Nikole Tesle. Znači, kad imate monopol, mi ne možemo da kažemo, e, imamo neke druge opcije, neću da ti platim taksu. Moraš da platiš taksu. A tu dolazimo i do jedne možda još opakije stvari, a to je da je sam predsjednik, ako ste obratili pažnju, priznao da je jedan deo ugovora o koncesiji zaustavljanje razvoja regionalnog aviosaobraćaja u Srbiji. Čak je rekao, a mogu da ga i citiram, kritikovao sam rukovodstvo Konstantina Velikog u Nišu zato što su mnogo dobro radili i nisu bili svesni da mogu da ugroze pregovaranje o koncesiji u Beogradu. I onda je naknadno čak i rekao da je deo ugovora o koncesiji za Nikolu Teslu da se ograniči razvoj kako aerodroma u Nišu, tako i regionalnih aerodroma u Kraljevu i Užicu. Kakav je to, kakva je to vlast, Tamara? Pa kakva? Koja želi da Srbija bude jedina zemlja u Evropi koja nema, osim ovih mikrodržava, koja nema interni aviosaobraćaj, koja treba da ima samo jedan aerodrom. I zato što je samo jedan, da se koncesionar taksom naplaćuje i izvlači ekstra profit. Od koga? Pa od građana Srbije i građana Beograda. I to se predstavlja kao veliki uspeh. Po meni to nije normalno i to je štetno za naše građane. Možemo li u nekom lepšem tonu da privodimo kraj ovaj razgovor? Imamo još dosta vremena, dovoljno toliko da nam kažete šta Narodna stranka predlaže za razvoj grada Beograda. Hajmo nekim konkretnim merama. Pa pazite, ja sve vreme pričam o konkretnim merama. Naveo sam vam konkretne mere vezano za bezbednost, za upravljanje gradom, za penzionere, za zdravstvo. Naravno, sve to nije dovoljno. Jer je pre svega, Tamara, potrebno probuditi ekonomsku aktivnost u Beogradu. Beograd je grad koji je kroz čitavu svoju istoriju bio industrijski i trgovinski grad. Sada ga pretvaraju u grad koji bi trebalo da se izdržava od bugarskih turista. To je nebuloza. I kroz bugarske turiste nikad nećemo živjeti bolje. Beogradu je potreban razvoj, a kad kažem razvoj, šta pre svega mislim? Prvo, potrebna mu je gradska železnica koja povezuje ključne tačke u gradu sa lukom i aerodromom. Ne znam da li ste obratili pažnju kakvi su to eksperti za razvoj. Oni su najavili da je centralna železnička stanica
u Srbiji i u Beogradu Prokop. I najavili su da sav glavni saobraćaj prelazi na Prokop od 1. jula. Međutim, pre nekoliko dana su shvatili da teretni i autovozovi ne mogu da ulaze u Prokop. Na stranu to što uopšte ne postoji terminal, putnička zgrada u Prokopu. E, to su takvi eksperti za razvoj. Kad ne umeju da naprave železničku mrežu u Beogradu, kad ne umeju da naprave ili da izaberu glavnu železničku stanicu, pa naravno da će da žive od bugarskih turista. Ali to tako ne može. Osim gradske železnice, povezane sa aerodromom, treba revitalizovati luku Beograd. Generalno, treba revitalizovati saobraćaj na našim rekama. Beograd mora da živi na svojim rekama. Pazite, u Budimpešti postoji 40 brodova u vlasništvu grada koji svaki dan prevoze putnike, robu, turiste. U Beogradu nula. Mi uopšte ne koristimo svoje reke ni za prevoz građana, za gradski prevoz, ni za trgovinu, za ekonomsku aktivnost. Čak ni za privlačenje tih turista. Tako da su oni Beograd lukom i ovim nakaradnim projektom Beograd na vodi zapravo odvojili od svojih reka i sprečili razvoj Beograda. Šta je još potrebno? Naravno da je potrebno postrojenje za preradu otpadnih voda i te otpadne vode da se ne vraćaju u reku, već da se koriste kao tehnička voda, tako da možemo i da zaradimo. Naravno da je neophodno zaštititi Beograd od poplava. Naravno da je potrebno da se zaštite vodoizvorišta u Beogradu. Postoje ključne stvari koje treba da se urade. U Beogradu nema kapitalnih investicija već skoro 5 godina. Na čemu glas naroda? Dobar dan, poštovanje. Dan. Dobar dan, izvolite. Ja sam htela samo da dam jedan prikaz koliko su penzioneri oštećeni. Lično izvolite. Sam imala, kad je smanjena penzija, 475 evra. Smanjena mi je na 410. Sada mi je 350 zbog toga što se nije pratila inflacija. Oni koji su imali 25.000, ona granica kojima nisu smanjili, imali su tada 250 evra, sada imaju 200. Prema tome, to je daleko manje nego što je bilo ranije. Drugo, za Prokop, ne znam kako ćemo uopšte da stižemo sa Novog Beograda i Zemuna na Prokop, kako će saobraćaj da bude organizovan, kako će sa Novog Beograda ljudi koji nose prtljak da se penju na stanicu, pošto je uzdignuta, nije mi jasno sve to. Ove, kako je smišljeno, zna se da teretni saobraćaj koji ide iz Pančeva, Rumunije, odakle već ide s istoka, da ne može da ide na Prokop zbog velike uspon. Tako da mora da se uradi jedna ražirna stanica, kako je predsednik rekao na početku još mandata, negde u Vojvodini, a tek odande da se pređe na Prokop. Drugačije ne može da prođe i ta pruga ne može da prolazi kroz, mora da prođe kroz Beograd na vodi kako god se okreće. Treće, porez na imovinu, na stan, plaćala sam pre njihovog dolaska oko 8.000. Sada plaćam 32 zato što je suprug umro, ja sam ostala u stanu i računa se da nismo, da nije, ćerke su nasledile svoj deo, računa se da nije, da nema nikoga u stanu i toliko mi je porez, a inače porasto bi za jedno 50-60%, ako ne i više, da je sve po starom. Mislim, na sve strane su smanjenja. Ne znam više dokle ćemo da izdržimo. Hvala što ste se javili. Prijatno. Ako dozvolite, slažem se sa gospođom, sve vrlo, vrlo znalački opisuje kako je zapravo Beograd zatvoren za razvoj i koliko je železnica važna za razvoj Beograda.
Ali da se vratim na ekonomiju Beograda. Tamara, mi moramo u čitavoj Srbiji, pa i u Beogradu, da podignemo srednju klasu. Srednja klasa bi trebala u svakoj normalnoj državi da obuhvata najviše stanovništva, da bude pokretačka snaga u društvu. Bez nje nema ni napretka društva, ni demokratije, ni sloboda. I u Srbiji i u Beogradu je srednja klasa ubijena. Ogroman broj ljudi, ako i radi za zaradu mesečnu manju od 300 evra. Dok jedan mali procenat, ajde da kažemo 3%, zaista živi ne u 21. ne u 22. U 23. veku. Za njih je budućnost već stigla. Međutim, ogroman broj stanovništva se vratio u 19. vek. I njih treba da podignemo. Naravno, i oživljavanjem ekonomske aktivnosti, ali i podrškom države da oni staju na svoje noge. Ako dozvolite samo, u našem planu postoje neke stvari koje su neophodne da bi vratili srednju klasu. Jedna stvar je, moramo pomoći mladim bračnim parovima. Godišnje se, ako se ne varam, u Beogradu venča oko 9.000 parova. Onima koji nemaju nekretninu ili čiji roditelji nemaju dve nekretnine, da im daju. Njih je otprilike, prema našoj proceni, oko 3.000. Njima država mora da pomogne da reše stambeno pitanje. Jer bez stambenog pitanja neće zasnivati porodicu. Mi stalno govorimo o deci u natalitetu, nama ljudi idu. Da bi ostali u Beogradu, mora im se pomoći i mi smo predvideli jednu stipendiju za mlade bračne parove koji nemaju rešeno stambeno pitanje i ne mogu sami da ga reše. Ta stipendija bi bila oko 150 evra mesečno u narednih 5 godina dok ne pokrenemo sve u Beogradu i oni nestanu na svoje noge. Tako da oni ne moraju da gube vreme, ne moraju da čekaju da se neki stanovi socijalni lošeg kvaliteta izgrade ko zna gde, već sad ima nekretnina u Beogradu, samo im treba pomoći da oni mogu ili da ih iznajme mesečno uz tu stipendiju ili da kroz tu stipendiju otplaćuju deo ili čitav kredit za kupovinu stana. Tako da je to neka mera prema našoj računici koja je negde oko 27 miliona evra. To je 3% budžeta da mladi ljudi, ljudi koji mogu biti preduzetnici, koji mogu da pomognu Beogradu da stane na svoje noge, ostanu i zasnuju porodicu u svom gradu. Takođe, u sklopu podržavanja te srednje klase, osim podrške mladim bračnim parovima, mi se zalažemo da svi vrtići u Beogradu budu besplatni, kao i da udžbenici budu besplatni. Verujte mi, ne radi se o nekoj demagoškoj meri, naprotiv. Pazite, da bi se sva deca 2018. godine upisala u vrtić besplatno, privatni, ako je bolji, mogu da doplate, ako je na ekonomskoj ceni, sve im se plaća, kao i kompletni iznos za državni vrtić, ekonomska cena je negde 29.500. Da bi im svima bio plaćena ta puna ekonomska cena, koju upisuju ove godine, potrebno je samo 650.000 evra. Pazite, ova vlast je samo na vatromet novogodišnji potrošila 200.000 evra. I kad se sabere doček nove godine od 1,5 miliona, za te pare su mogli ove godine i naredne da svu decu u Beogradu, svu, upišu potpuno besplatno u vrtiće. A da se svi oni koji već idu u vrtiće od ove godine idu besplatno, potrebno je oko 20 miliona evra, što je prema mojoj računici nešto ispod 2,5% gradskog budžeta. Ako toliko ne možemo da odvojimo za naše najmlađe i za mlade roditelje, onda se neka ekonomska i socijalna politika u ovom gradu i zemlji definitivno mnogo loše vodi.
Da. Gospodine Ivanović, evo za sam kraj, obzirom na to da na moje veliko zadovoljstvo i zadovoljstvo naših gledalaca često gostujete u ovoj, ali i u drugim emisijama i tu ste da narodu koji nas gleda kažete istinu, pa bih voljela samo jedan kratak komentar na to što je 60.000 ljudi koji su plaćali kablovski operator KDS više ne mogu da nas vide i čuju i nažalost ne mogu da nas vide ni čuju i u ovom trenutku, ali bih voljela samo tu da prokomentarišete taj bahat potez Mire Petrović koje je na čelu naravno, Pošte Srbije naravno da nas ukine bez ikakvog obrazloženja. Pazite, naravno da mi to osuđujemo. Pre svega pragreh je što su uopšte partijski kadrovi u glavnim državnim i javnim preduzećima. PUPS koji se ogrešio o penzionere postavlja ključne direktore, ali da ostavimo to po strani. Čega se oni, Tamara, plaše? Da li se plaše? Da li sam ja rekao nešto netačno? Da li sam slagao nešto? Ja samo izlažem jednu alternativnu viziju za Beograd. Pa to izgleda ni danas. Valjda je u interesu svih da postoji konkurencija političkih programa, ideja. Pa u krajnju ruku, ako, što ja ne verujem, ako naša koalicija ne pobedi, neka uzmu nešto od naših ideja. Ali prvo oni ne uzimaju ništa što koristi građanima, a drugo oni ne žele ni da čuju šta mi ima da kažemo. I ako mi dozvolite, samo i završavam sa tim, sa nečim što isto mislim da je važno, a nisam nikad pričao o vašoj emisiji, mislim da je u ovakvim vremenima gde caruju reality programi, kultura nasilja, kultura prostote, bahatosti, neophodno, pogotovo u našoj prestonici, da oživimo kulturni i duhovni život. Mi smo grad od 1,7 miliona stanovnika koji ima jedva desetak pozorišta. Broj pozorišta se nije značajno povećavao od kad je Beograd imao samo 50.000 stanovnika. Prema evropskim standardima mi moramo da imamo makar 30 pozorišta. A pozorišta zapošljavaju ne samo glumce, montažere, šminkere, umetničke radnike, tehnička lica. I kroz partnerstvo i sa mecenama i kroz davanje zemljišta mi možemo da napravimo mnogo raznovrsniji i bogatiji kulturni život u Beogradu. I ovo govorim sa posebnim zadovoljstvom pošto je nama potpredsjednik naš najproslavljeniji dramski pisac Siniša Kovačević i on je govorio o tome i govorit će i dalje. I naravno naša zajednička ideja da Beograd konačno dobije i zgradu opere i to na mestu gde je staklenac na Trgu Republike koji danas postaje ruglo, a moglo bi da bude jedan od najlepših delova grada. Hvala vam, gospodine Jovanoviću, na izdvojenom vremenu. Viđat ćemo se i u narednom periodu da eto, građanima ukažemo na to da mogu da žive bolje, samo da treba da se i oni sami pozabave svojim životom, ali i politikom. Hvala na pozivu. Hvala. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ponovo se vidimo sutra sa početkom u 10 časova. Doviđenje, prijatno.